Koreografiju zasnovanu na sonatnom vencu France Prešerna potpisuju umetnici iz Srbije i Poljske, Aleksandar Ilić i Natali Ivanjec. Zajednički rad na predstavi zahtevao je mnogo posvećenosti, ulaganja, saradnje i tolerancije, a doprinos u kreiranju koreografije dali su i plesači. Prvi put radim sa Aleksandrom. Neobično je sarađivati sa nekim na jednoj predstavi. Trebalo je pristati na mnogo kompromisa, ali i ubediti u ideje. Moj i Aleksandrov način rada se razlikuje, zato je često bilo zanimljivih trenutaka i prepiranja. Ovo mora da bude ovako, ne, ipak ovako, molim te, veruj mi, ovako je bolje, razmisli malo. Ali sve je to deo kreativnog procesa koji doprinosi konačnom proizvodu. Ovakve jedne kolaboracije ili saradnje, da kažem, su i tekako neophodne, ali isto tako nas i izazivaju, dakle drugačije razmišljamo. Mislim da publika je, ko konzumira naše umetnosti, će svakako prepoznati šta je to dobro što smo nas dvoje uneli kroz našu saradnju i kroz naše različitosti, kroz ovu koreografiju. U polutami gledali smo plesače koji se sinhronizovano, poput jednog organizma, ponekad rasutog, ponekad združenog u jednu formaciju, kreću po sceni u ritmu otkucaja srca. Zaista, koreografi su uspeli u nameri da kredo pesnikove ličnosti, ljubav prema ženi, životu, otadžbini, a pre svega slobodi, predstave jednostavno i jasno, pokretima lišenim prevelike sentimentalnosti. Pesme slovenačkog pesnika Prešerna bile su veoma inspirativne. Brzo su nas navele na prve pokrete, slike i ideje. Ali naravno, doživljavali smo ih svako na svoj način. I kad bolje razmislim, zapravo je reč o ličnim pričama koje odražavaju naš odnos prema životu, pojedincu i društvu. Moj koreografski potpis zadnjih par godina je vrlo blizak jednom konceptualnom izražavanju i mislim da smo se tu Natalija Ivanjec, moja koleginica i ja, vrlo dobro snašli i pronašli u tim našim različitostima. Mi se ovog puta bavimo temom France Prešerna i njegovom poezijom soneti, koji su zaista interesantni, ne sentimentalni i ne romantični, ali daju zaista jednu simboliku što smo mi pokušali da predstavimo kroz našu predstavu. Ovaj međunarodni projekat pokazao